Ćao dragi ljudi, dobrodošli u još jedan moj vlog. Kao što vidiš, još uvijek sam tu, još uvijek sam istrajna i hvala vam što ste tu da se prosto međusobno podržavamo. Danas sam rečila da vas provedem kroz jedan svoj dan, jednu svoju subotu, odnosno jedan dan tokom nedelje, slobodan dan. Ono što ja ujutro neizostavno radim, obzirom da ja sebe nazivam ženom organizacije, planera, rokovnika, termina, je da pišem dnevnik zahvalnosti. U suštini ovo stvarno i vama preporučujem, obzirom da kroz neki svakodnevni stres i gužvu, jurnjavu, obaveze ne stižemo da osvestimo sve ono u životu na čemu smo zahvalni i često to negde u brzini života zaboravljamo. Ovo je sjajna, brzo ispunjavajuća knjiga koja stvarno može da vam pomogne da osvestite sve one lepe stvari koje čine vaš život i da, kažem, malo odagnate taj stres sa svojih pleća. U ovom dnevniku ima deo koji popunjavate prije podne, deo popodne. Moj je onako svetlo sive boje sa zlatnim slovima, gdje imate raznih boja, to ću vam kasnije pokazati kupljene na Temu aplikaciji. Treba vam svega par minuta da ga popunite, a mislim da je sjajan za osvješćivanje svega onoga što sam pomenula. Hajde malo da zavirim u ovaj self-care journal. Dakle, jako lepo urađen, imate deo koji popunjavate pre podne i popodne, odgovarate na pitanja i time, da kažemo, osvešćujete sve ono što nam u brzini života nekako ispada iz vidokruga, najbitnije nam je kroz dan. Ovdje vam brzinski pokazujem što sam ja to obukla za jedan neobavezni shopping po gradu, dok je vrijeme još iole bilo sunčano i lepo. Danas ćemo pogledati što sam ja to uzela u TK Maxxu i šta je to stiglo sa Temua. Znam da je u Srbiji Temu trenutno stiče popularnost zapravo, ali u Nemačkoj to već odavno popularno. Ja sam već par puta naručivala sa Temua, tako da ću vam danas pokazati neke stvari. Neću se opterećivati svima što sam naručila, ali neke stvari koje smatram da su zaista super i korisne ću vam pokazati. Nema ih puno, tako da počet ćemo od TK Maxx. Dakle, danas sam u TK Maxx uzela ovaj Knit džemper. Sladak je, mislim, ono što je najbitnije kod njega je što uopšte nije puno koštao, a što mislim da uvijek možete uklopite uz neku svakodnevnu kombinaciju, pogotovo kada stiže ovo naše najlepše godišnje doba, sve nas koji volimo da se stilizujemo na različite načine, jesen, pogotovo ovaj septembar, pogotovo u septembru u Nemačkoj, kada stvarno možete da kombinujete duks i shorts bez problema. Pa tako i ovaj džemper. On je koštao oko 13 €, tačnije 12,99. Druga stvar u TK Maxxu, znam da je ovo odavno bilo popularno, ali ja ovo nikada nisam uzela do sada. I danas sam rešila nešto što sam u tom fazonu trenutno, tako da sam uzela ove, neka kopija UG papuča. I da ne verujete, platila sam ih 15 €, odnosno 14,99, s tim da je prethodna cijena, ako se ne varam, bila oko 60 €. Tako da još jedan dobar ulov. Treća stvar koja mislim da se jako fino isplati je ova ogrlica. Stvarno je jako slatka. Da li primećujete, i ovaj lančić je prilično debeo. To je zapravo 18-karatno pozlata. Brand je Meme London. Ovaj. Ja sad stvarno nisam sigurna što se tiče ovih nekih novootkrivnijih brendova. Ono što ja generalno radim, ja kad vidim da mi se nešto dopada, otkucam u principu na internetu, na licu mesta, o čemu se radi, da li vrijedi kupovina. Ovdje u TK Maxxu piše da je cena sa 186 € na 185, izvinite, na 6,99. Samim tim me izmamilo da izgooglam o čemu se radi. I zapravo taj brand jeste malo skupoceniji. Sad, da li je baš cena danas ova koja piše ovdje, ne znam. Ali, obzirom na 18-karatnu pozlatu, da, izvinjam se zbog buke, klasika za Nemačku. Jedna stvar na koju se još uvijek naviklam. Dakle,
definitivno se isplati, pa generalno vi ni neku bižuteriju ne možete da kupite za ovaj novac, a da vam nije simpatično možete da nosite svakodnevno. Još jedna stvar o kojoj nisam sigurna da mnogo ljudi priča je donji veš i koliko je zapravo donji veš bitan devojkama, ženama, svejedno, verujem muškarcima, ali konkretno govorim iz svog nekog ugla. Ono što je meni bitno da je veš pamučan, najčešće, pošto ću najčešće pamučni veš nositi kroz dane, eventualno za neke specijalne prilike ne, ali obzirom da sam i sportski tip, preferiram stvarno da nosim neki udobni pamučni veš. Ono što mogu da prepoznam je po dodiru pamuka da li je kvalitetni ili nije. I u TK Maxxu sam nedavno konačno otkrila veš koji mi se dopada. Nisam sigurna da u Srbiji možete tako da ga nađete, ali eto, ko je u Nemačkoj ili ima nekog u Nemačkoj, stvarno preporučujem ovaj veš. S tim da ja volim kada je to onako malo dublji model sa većim izrazom za noge, tako da eto, u pitanju je Steve Madden. Ja generalno volim njegove stvari, volim njegove torbe, prosto to je neki moj stil koji ja preferiram. Trenutno u TK Maxxu možete da nađete njegov donji veš, neke topove koje čak možete da ukompletirate, ali ja ono što neizostavno kupujem kad god naletim na njegov donji veš. S tim da imate 5 komada za 14,99, odnosno 15 €, tako da izuzetno su kvalitetni, imate moju preporuku. Dolazimo na Temu kupovinu. Ja sam par puta naručivala na Temu, pošto u Nemačkoj već neko vreme jako popularan. To je nešto poput AliExpressa, ali znam da u Srbiji tek sad Temu postao, da kažem, popularniji od AliExpress ili u jeku popularnosti. I svi govore o njemu. Obzirom sam ja više poručbina, već neko vrijeme sigurno ima pola godine naručivala, neću vam se pokazivati, ali ću vam pokazati neke najkorisnije kupovine koje smatram da mogu da budu i vama potrebne. Ono od čega mogu da počnem, zapravo za Nemačku važete 15 € kao minimum narudžbine, za Srbiju je 1700 dinara, tako da vam je to manje više slično, a razlika od AliExpressa je što stiže brže. Da, mislim, ko nije imao ovaj aksesuar ovog leta nije živao leto, tako da sam ja na kraju leta rešila da naručim sebi jednu, a to je ova šnalica. Ja sam bila ovu neku malo neutralniju boju, nisam sigurna koliko dobro drži kosu, ali obzirom da ja imam kratku frizuru, eto, može da dođe kao ne tako loš aksesuar. Maske za telefone, za telefon tačnije, menjam bukvalno od raspoloženja. Iz tog razloga ne dajem neki veliki novac na neke skupe maske, ali zato Temu obiluje različitim maskama. Tako da ja neretko na Temu naručim neku novu masku. Pošto ja volim tako neke natpise, jedna je sa natpisom The more of what makes you happy. I drugi sam naručivala da budu nekim bojama. Tačnije, ove su došle u kompletu, zajedno sa još jednom sivom, tamnije sivom koja mi je trenutno na telefonu. I od ove sam očekivala da je malo lepša, ali eto, limunčići su obeležili ovo leto, pa eto, malo da i to ponovimo. Druga stvar koja je jako zanimljiva, prosto za one devojke koje su, pa i za muškarce koji vole da pišu o zahvalnosti, koji prosto vole planere, vole različite zanimljive planere, žele da rade više na sebi, da nešto menjaju, da unaprede. Velika preporuka za ovaj planer, odnosno self-care journal. Pokazat ću već, vidjet ćete već kako izgleda iznutra, ali mislim da može bude jako lijepa stvar za nekog kome je septembar neki novi početak. Kao što je uvijek bio, prosto smatram za sve ljude, da svi ljudi septembar smatraju početkom što nam je zaostalo od nekih školskih dana, jer kraj leta, kraj raspusta, početak škole, početak fakulteta, tako da, eto, još 4 mjeseca, verujte da možete se unaprediti pa za vrlo kratko vrijeme. Još jedna zanimljiva stvar koja je naravno sa Temua je ovo sam u jednom od vlogova i pokazivala. Ovo je šteklica za brushaltere. Prosto uštedite vrijeme da po njih organizujete u ormanu, jako korisno, da uštedite prostor. Tako da, jako zanimljivo i korektnog je kvaliteta, stvarno ne mogu da kažem ništa loše.
Još jedna stvari koja možda bude zanimljiva je ovo. Ovo je ona kačelica za ubrus. Za sve one koji nemaju dovoljno mjesta u kuhinji, kao što je kod mene trenutno, a da ne žele da lepe, pošto imate i one kačelice koje se lepe ispod visećeg dijela. Ovo je odlično, samo zakačite unutra visećeg dijela, ovo ostaje s polja i tu stoji ubrus. Vrlo korisna stvar, štiti prostor. Ponovno se vraćam na ljudi koji vole neke zanimljive motivacione poruke. Ima se kupiti traka sa porukicama koje su samo lepljive, odnosno možete lepiti na svoj planer koji ako nema možete da ulepšate ili bilo gdje drugo nekim sveskama, notisima, tako da je jako zanimljivo i mislim da nije nešto puno košta. Stvarno ne znam cijene, ali verujte da ja ne izdam neki veliki novac na ove stvari. Ovo sam isto pokazivala u jednom od vlogova. To je ovaj neseser. Jako je praktičan, opet kažem, ja ga ne kačim mnogo, obzirom da je malo, nisam sigurna njegove preoptereti, bi moglo da stoji, ali u njemu nema trenutno puno stvari, ali ukoliko nešto dodate i bude teško, bojim se da ne pukne ova plastična kačilica. Vidite, imate puno pregrada, jedna, druga sa mrežicom, ova sa ovom folijom. Ovdje imam pregrade, unutar čak imate pregrade neke, tako da mislim da je za putovanje stvarno koristan. Posebno za devojke kojima se treba da bude reorganizovano, uredno i sl. Ovo je još uvijek nije otpakovano, jedno već imam na nozi. Inače leti volim ove narukvice za noge. Nisam sigurna, imam i srebrne neke, ali ja se nešto plašim u svakodnevici da ih ne zakupim negde, prosto neki su mi jako lijepe uspomene. Tako da za jedno leto ovo ne košta, mislim, nije 100 dinara, odnosno euro. Možete da naručite jednu, dvije, sve zavisi koliko često nosite, odnosno da se kupate sa njima ako ima neke metalne biserčiće da ne zarđaju, ali u principu za taj novac jedno leto možete izdrži. I posljednja stvar koju mislim da ću vam pokazati danas, ne pretposljednja stvar, su ovi organizeri za hranu. Kao što vidite, ovo su kutije, mi imamo neke viseće dijelove u kuhinji, mogu da vam snimim kako to izgleda, a previše ovih stvari koristimo te ovsene pahuljice, cornflakes, ne znam, musli, ovo je quinoa, proso, amarant, prosto puno stvari nam je po tim organizerima na vidnom mjestu, jer ja ne volim da ne znam što imam u kući, a neretko mi se desi prosto po količini hrane koja se kupuje da zaboravim da mi nešto tu, da imam, kad mi tako u vidokrugu imam neku ideju što bih mogla da napravim sebi tog dana ili suprugu, nebitno. I volim da mi se to bude lijepo organizovano, ali s druge strane lijepo izgleda, tako da smo poručili ovo dobiti 12 u pakovanju. Opet kažem, ako budem uspjela da nađem koliko sam ja to platila tad, ali sigurno sam samo da kucate organizeri za hranu, možete naći. Ove nalepnice su bile posebno i uz njih dobijete i marke, tako da mislim da Temu i AliExpress generalno pršte od tih stvari, tako da sigurno vam nećete propustiti. I posljednja stvar koju smo naručili s Temu, da mislim da je onako simpatična, posebno ako imate goste, su ove zlatne kaščice. Dobijete ih 4 u pakovanju, s tim da verujem da nisu bog zna kako kvaliteta na duže staze, pritom ih ne koristimo toliko često, ali mogu ovako da budu dekorativne ukoliko nešto postavljate, čisto da poslužite gost. Još jedna stvar na koju moram da vam se požalim. Sad kad sam bila u Srbiji, prosto poželjela sam posle nekog vremena odradim nokte i da odradim pedikir. Full pedikir, znači pete i sve to da sredim. I obzirom da moja pedikirka i manikirka nije radila, morala sam da pronađem alternativu. Ja inače volim da idem kod ljudi kod kojih idem godinama, ali prosto u momentima kada ste vi u cajtnotu, kada je leto, kada su odmori, kada su termini prebukirani, morate da pronađete neku alternativu, odnosno bilo šta što je trenutno slobodno. Što se meni desilo je da sam zakazala kod jednog našeg renomiranog, mislim poznatog, u jednom poznatom studiju zapravo. Pritom prvi put ništa sam na neku preporuku, ali ne na neku ne znam koliko dugu preporuku, jer među vremenu te neke alternative koje sam ja generalno imala su bile prebukirane.
Devojka mi je radila pedikir i manikir. Pedikirom sam manje više zadovoljna s tim da je uspjela da mi se zaseče zanokticu, da je to malo krvarilo više, da me posle par dana bolelo, da ne mogu da kažem loše pedikir odrađen, ali čak su mi pete od šturpijanja par dana u patikama bolele. Tako da sam malo bila onako razočarana da kažem, ali opet dešava se prosto, ja sam stomatolog, znam da neke komplikacije mogu da se desi u toku rada. Da se to nije desilo i na rukama, da mi je na 2-3 prsta raskrvarila zanokticu. Ali dobro, preživjela sam sve to, pritom cijene su frapantne. Ja opet kao stomatolog koji radi u privatnoj ordinaciji sam iskreno šokirana kolika je cena pedikira, manikira u odnosu na cenu popravke zuba. Stvarno sam šokirana. S druge strane, i pored svega toga, kažem ja imam razumevanja, ali ta cena i taj način rada i prosto hoću samo da kažem da vodite računa i obavezno na vrijeme rezervišite termin i kod nekog ko je stvarno preporuka. Ali elem, ono što sam htjela da kažem da je ova kremica iz Dejama stvarno dobra za pete, odnosno ja generalno nisam vična da redovno to koristim, ali eto, imate moju preporuku za kremu. Pored one sa ureom, znači Dejam ima izvrsne kreme za, tačnije Balea ima dobre kreme za pete. Eto. Ok, došlo vrijeme da odjavimo ovaj dan. Nadam se da vam je bilo zanimljivo da gledate, kažem meni je zanimljivo da gledam ovakve videe, tako da se nadam da je bilo i vama. Još jedna stvar koju sam zaboravila da kažem, svoje miljušice isu sa Temua naručene. Kad je pitanje nakit, stvarno je nešto što možete da naručite za neke posebne prilike, obzirom da to nije nakit koji ćete verovatno ponavljati više puta. Ne smatram da je nekog bog zna kakvog kvaliteta, ali za posebne prilike može da se iskoristi. I obzirom i na cijenu, stvarno ne košta puno. Mislim da isto takav nakit možete naći u nekim radnjama, da je cenovno mnogo iznad Temua. I eto, to je to. Hvala vam još jednom i vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav!